predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Lijep dan. Lijep kjer. Sram. Dobar. Dario, ljudi, Ovo je bio jedan ludački dan, imali smo brdo obaveza van snimanja, slanje mailova, ići na probe snimanja emisija, montaža klipa, pregovori, sastanci, brdo stvari, bilo je jako napeto, bili smo nervozni, a glavno pitanje, da li smo uspjeli da snimimo dobar vlog. Klip koji je isečan, ali nisu dodate muzike i efekti, tako. Najmoguće će ovo biti prvi dan, kada god se i ja nismo stigli da izbacimo klip. Klip je skoro izmontiran, a moramo krenemo tipa odmah. Toliko smo ljudi bili u žurbi da sam zaborio ponesem kameru. Sljedeći segment na telefonu. Izvinjavam se zbog malo loših zvuka. Eto vidi šta se dešava kad žurite. Desilo se to da smo ušli pogrešno u autobus. Sad ćem platiti taksi. Koliko će biti taksi? Znači, bojim se, moram platiti taksi, ono mi je jako bitno. Gračka nas je koštala 1000 dinara. Gote, se super osjećaš, bar smo stigli. Da, super se osjećam. Ajde sad da pocipamo ovu probu. Sad smo na setu sami, Gocu, gledaj. Prazan set. Prije meni je zanimljivo ona televizija tamo. Gledajte ovo. Mama, ja sam već na televiziji. Kako drugačije izgleda na toj slici? Aj, smešaš ti dalje, izgledaš malo, brat. Ti si ispadaš iz kadra, koliko si visok. A nije stas. Završilo se ljudi snimanje. Jako je buka, ajde, snimat ćemo kad stignemo u stan. Ko je dripac, ludi? Snimanje super prošlo, bolje što smo očekivali, bili smo dosta nervozni. A eto, opet smo uspjeli. Ono što da kažem jeste da ovaj projekat će biti nešto najveći projekat na kojem smo mi radili god sa dogom. Ako sve bude bilo dobro, taj projekat će trajati godina. Tako da ćeš malo se strpiti, vi ćete šta je u pitanju. Zna da nemam majice, znači nemam da kupim majice. 3 dana snijem klip, to je ako nemam da kupim majice, uzme obuče moju majicu. Trenutno je 3 sata. Nije mi još ostalo mnogo toga da montiram. Mislim će ovo brzo završiti. Sad je vremena kasnije, završio sam s klipom, još sam da ga okačem na YouTube. Goc, kako možemo snimimo klip spam, ne radimo ništa? Lako lijepo, staviš statičan kadar i legoš spavaš. Evo ste ljudi u dajneru, došli smo dijeli, imali smo glavni kakerovi, končili imamo vremena. Ali znam ko veliki krompir, bret. Sviđa mi se ljudi što u dajneru, nema što se najdeš. Emo, odmoriš da uš. Lepo iza ovaj hotel Jugoslaviju. Dobar je kadar, sviđa mi se. Gotovo nisam napravio ovako nered u dajneru. Ja sam izgledao epski, brate, izgledam se kao svinja. Me di je lijepi kjer? Šta je moj lijepi kjer dobio? Šta je dobio? Jesi dobio tvoj krevet? Gdje je tvoj krevet? Što si zbunio? Šta je sad? Pa šta si zbunio? Pa šta je bilo? Ja jesam spor, ali nisam valjda sporio od Kira. Hlad, stigni ga, hlad, stigni ga! Brže te, evo vidi ga.
Ra. Znaš šta je najgore? Umako krene da bežim njega, ne možem stići. Dario je hlad, trče. Ludac. Gdje je Bubiška? Ja ovaj tebi trening, ne samo njemu. Šta? Kupili smo mu poslasticu, sad ćemo da proba. Ja planiram da ga treniramo sa time. On je takav pas da ne reaguje na negativno, samo na pozitivno. Vidi. Ništa on ne reaguje. Njuk mu baš nije najbolji. Aha. Ti voliš to? Ne, dobar. Nako pojao je, ali naš. Aha. Aha, nije pojao. Gledaj, imaš to jedno oko lepo na bijelo. Ima jedno oko, da. Ti si lipi. Evo ti ručke. Izvolite. Aj, on. Više nisi moj kjer. Sad je on moj kjer. Vidi. Dobre. Boš i meni tako najdi zamenu brzo. Neću. Gledaj iznad, Dario, gledaj iznad, gledaj iznad. On, moj, brate. Oh my god. Ljudi, dobro što Dario šeta hlada, bolje će tako smršati. Sad ću stalno da ga nagovaram da ga šeta. Ali ja mislim ipak da hlad šeta Dario, a ne Dario hlada. Kjer je neumoran. Neumoran je. Dario je crkva, znači Dario ne može da diše. Kjer ništa. Čute, nemojte mu ništa reći Dario, recite Dario, samo ti šete Kjera, to je super. O kaki si mi dobar, kaki si mi dobar. Hvala ti puno. Ta podrška mi znači. A se sjajn, gleda, oku bodybuilderi kad se namažu za audiciju. E ljudi, lete ptice, ja sedim jer sam crkva. Sviđa mi se, god sad ću ga šeti tri put dnevno. Ljudi, Goca je toliko mala, ona je toliko mala da je stala cijela u ličnu kartu, na slici. I da, stigu mu je krevet, lik nije normalno. Kako izvirio lik, znači nerealno. Šta radi lik, šta je našao tamo? Samo igraj se. Kao da ne postoji, igraj se. Samo sti igraj. Iskreno nisam znao da može pas toliko se veže za ono komad namještaja, to je njegov krevet. Kada smo ga donali, sam se u njemu igra. A, nemoj gira kameru. Mislim da imam brutalni screenshot od njega, ali... Pogledajte ljudi, kako je ono, kako brzo ra... Ajde, igraj se. A! Pogledajte ljudi, a! Pogledajte ljudi, a! Pogledajte ljudi kako on raste. Ima kao neke male, a! Ima neko male tufnice, tačkice. To je zato što jako brzo rasti, onda dlake ne mogu da ga sustignu, da sustignu njegov rast. Danas i dan je počeo tako ludački, da sam mislio da se neće završiti. Vratno tako nije izgledalo u vlogu, ali da smo jedva pregurali dan. Sad je prošlo 10 sati, to je se završao ovaj klip. Ja nemam da gledam. Tako pokušavam smislim, još jedan 3-4 minuta klipa, šta možda radimo zanimljivo. Ja sam mislim naslov ovog klipa, šta će biti na slici. Prevario si me! Oh my god! Ne možemo 16 puta isti clickbait, Goco, brad. Znam! Da li crni kjer nosi nesreću? Da! Da li crni kjer, ako imaš i crni auto, da li se to kombinuje u loše nešto? Kombinuje se. Svoj majicu. Ima nešto nije crno kod mene. Moja duša. E, sad imam brutalnu ideju za challenge. Koliko ti treba da zaspeš na stolici kuhinskoj u kuhinji? Iđe, bojde, bo. Ako sam jako zjevala, mi mi suza iscurla. Počinjem challenge sad. Zdaj, lakše da spaš ovako? Ili ovako? Ja snimam ovo kad smo 48 sati bili budni. Ljudi, nikada nemojte biti ja. To nemojte imati moje tijelo. 2 metra ono pakla, brad. Ja imam 3 metra iznad neba, to je 2 metra u paklu. I kad ćemo snijemo klip, pokušavam da ne spavamo. I koliko možemo da izdržimo? 16 sati. Evo je zem, sad ću ti komentarima, sad sam ja zemljena kad sam gledao klip, razumeš? Znate li zašto je zemljenje zarazno? Ne, nisam se smaram, nije ovo, brate, nacionalna geografija. Evo je zemljati. A namjerno si zjevao? Aha, imun sam na tvoje zjevanje. Suze teku mi niz obraz.
Hteo sam da spavam, ali falilo mi kontenta, suza mi je tekla. Zašto si zevala? U ovoj sobi puno je nemira. Ja moram se fleksom. Jo, da si se fleksovala, čija ovo zaslužujem? Ako ima doktor, da ste mi pregledali krajnike, kažete mi da moram se lečim. Jedan je doktor koji će me reći da se leči, ne? Neki psihoterapeut, neki za mentalne bolesti. Ko ima više bora, ja ili ti? Bora, bora, bane, moj, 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 a mene, meni, meni, ogi, nije, mene. Znaš tu pesmu? Šta? Ne znaš tu pesmu! Šta je u pesmu? Bora, bora, moj, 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 moj. Ne znaš tu pesmu? Bora, bora. Od, za komu si da ne znaš tu pesmu? Ne znam. Sedi. Pre 14 godina, aj pevamo zajedno. Aj, loš zvuk. Da od 26 izašlo. Ne znam, ne znam pesmu. Ne znaš pesmu? Lažeš me. Ovo ti je bukvalno definisano moje detinjstvo. Moram da pevam zbog copyrighta. Malo ima Željka Joksimovića, ostiš Željka Joksimovića iz 2000-ih. Sada je staga. Ja se izvinjam što sam morao da pevam, ali moram zbog copyright, inače ne mogu da pustim pesmu. A kad ja pevam, kad svi skombinujem, možda ne dobijem copyright. Neću da kažem da mislim da je ovaj čovjek cool, ili da je cool obučen, samo osjeća da sam za svoju maturu u osnovnoj školi nosio ovakvu košulju, zelenu, s podignutom kragnom. Oh my god. Hvala Bogu, da nisi znala u osnovnoj školi. Dajmo, ovo je sigurno sobu kosu. Znači, dolazimo na ono strano goce kada... Nema jedna koliko smo dugo će ovom stanu, nismo sipali nijedan pa robočka peca. Pa danas razmišljao sam. Razmišljao se tome danas? Da. Dobre, more, moji, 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 ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.